Molim vas snimite, ovo da postavimo na YouTube. Gdje šta radi, kako mi nogu nije polomio za malo. Zašto ne otvorite rampu? Treba rampu da otvorim. Evo je tu, imam šrafciger, nosim, rekao mi je direktor GSP-a, samo treba da se prebaci rampa pre. Evo ga šrafciger tu, znači ima ručku i povuče se za ručku i otvori se rampa. Znaš da si mogu nogu da mi polomi? Znaš da si mogu nogu da mi polomi? Možeš ti da mi otvoriš, samo da ti pokažem kako. I da snimimo da može da se otvori rampa, a da on neće da otvori. Evo, hoćeš? Ne znam kako. Evo, za ovo ručku, samo ćeš mi pomoći. Za ovo ručku samo podigni i da prebacimo rampu. Evo, tu, samo gde ti je noga, tu, samo podigni gore. Prebaci je, samo vamo. Vidiš, on neće ovo da otvori. Evo, otvara se rampa. I laži da ne radi rampa. Pravljeno za ljude u kolicima. Rampa je mehanička. Mogu je nogu da mi polomi. Sad ću lepo, samo mi snimi broj autobusa, molim te, i koliko je sati. Sve ću da ti snimim, ne brini. Možete, izvini. Niste mu otvorili rampu. Sad ćeš da vidiš na ovo. Zašto niste otvorili rampu, gospodine? Zato što nam je rečeno da ne otvaram. Ko vam je rekao da ne otvarate rampu? Pa zašto postoji to? Zašto postoji to? Jel za marketing, za reklamu? Sram tebi ovo. Ko neće da se snima, nek se okrene. Da se sram bude. Da se ovo stalno dešava? Pa ne, ali tako kad se pojavi neki sileđija, onda ima. Znači u suštini putujete ovako, stalno, tako? 7 godina živim u Zemun polju, gospodine, 704, 707, svi putnici me znaju, svi vozači me znaju. Ovaj čovjek je neki nov tu, da li je on na zameni ili je, ja stvarno ne znam, ali evo vidite šta je uradio. Znači nisam teo da mu dam da krene autobus dok me ne primi, jer ja sam građanin Srbije i građanin grada Beograda, imam pravo da uđem u autobus. Bravo. A on neće da me pusti, još i zatvara preko noći. Sve je vaša kamera zabeležena. Sve. A ja ću da prijavim, jer imam broj od direktora Pejčića, jer sam jednog vozača već prijavio zbog ovakve situacije i čovjek mi je ostavio broj, bili smo preko udruženja, znači na sastanku sa njima, zbog tog problema koji je 2016. godine nastao, jer nisu hteli kad su stigli novi autobusi da otvaraju rampe, onda im je doneta nova uredba, pravilnik, koji gospodin očito nije pročitao, znači radi posao, a ne zna kako treba da ga radi. Jasno u pravilniku o radu stoji da ukoliko idemo u pratnji s nekim, vozač ne mora da izlazi da otvori rampu, moja je dužnost da nosi šrafciger pomoću kojeg se izvuče ručka na rampi i rampa se prebaci, samo platforma. To je ova mala ručkica, to je mehanička koju smo pomerili za sekundu. Tako je, za sekundu. Tako vam je svuda na zapadu i u Nemačkoj. Znači bukvalno nije trebalo 5 sekundi da otvorimo rampu i 3 da uđete. 5 sekundi. To je tako napravljeno ručno da bude da se ne bi kvarilo. Jer je ekonomičniji za održavanje i praktičnije. Da, obzirom da je mehanički rad ne može da se pokvari, znači samo izgovor kada kažu da ne radi rampa, tako? Samo izgovor nego što neće da nogu mi je preklještio, ću prijavim, otići ću kod doktora, snimit ću nogu, meni su kosti slabe.